Ok, snimili smo nekoliko videa, nisu onako obični vlogovi, kao više sam se potrudio. A nije ni kao da je dokumentarac, više kao neki zabavan serijal. Jel to je uvod za prvu epizodu? Ovo bi trebao bude... Već duže vremena sam sanjao o tome da otputujem negde sa društvom. Nije mi dovoljno epski. Pet drugara. Jedan uzbudljivi grad. Mnogo komplet lepinja. Kako će se snaći sa svim problemima? Jer ti problemi su stvarni. Da li na ovom putovanju dve usamljene duše mogu pronaći ljubav? Ta ljubav je jača od... Okej, sad već izmišljam. Zašto ovaj trailer ne bi bio samo neka cool montaža najboljih trenutaka? Awkward times with boys. Kako ispada ta stvar? Znate kola, znate ono piće Coca-Cola, baš je ukusno, zar ne? Jao! Možeš, veruj sebe. Neću joj. Gas! Ne, zagrlite se kao da vam je drago što ste ovdje. Ali nije Brad Pitt, nego Vugi Pripit. Što imam? Zumirat, a? Sve jedan odnosno čovjek koji zumira u grašu. Utrošio sam sve pare na ribe. Ugao si sve skrnavilo. Lavo isto kreću, gore. No. Stojite ruke. Daj ćemo im joj lepe taksije, toliko živi. A? Gdje je? Lepo, lepo. Baš dobro. Nasmešite se. Wow, ostao sam bez reči, zvezdica, suze i emocije muške zvezdice.